Ćao, ja sam Tamara Dragičević. Šta je potrebno da biste postali šampion? Da rušite ono što niko pre vas nikada nije rušio, da se ne bojite nikoga i da živite za svoj san. E pa pogledajte priču o svemu tome. Pogledajte film Bićemo prvaci sveta u bioskopima, a mi vas čekamo. Ćao!